Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji nam govori kako može sudbina da bude surova prema nekim mladim osobama. Osoba koju ćemo večeras uzeti za primjer zaista nije imala sreće od rođenja, zato što je roditelji nisu želeli. Ostavili su je kao malu bebu u domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj. Ona je tamo odrastala sa drugom decom, privikavala se tom kolektivnom načinu života, kakvi su po tim ustanovama. Postoje određena pravila kako se treba ponašati, kako se treba uklopiti u kolektivni život i na kraju krajeva postala je neka hijerarhija poštovanja ne samo prema nastavnicima i prema učiteljima koji su tamo vaspitavali tu decu, odnosno prema vaspitačima. Ona je odrastala u sredini gde je poštovala i hijerarhiju u tom domu. Znači one devojke koje su bile starije u tom domu, koje su imale dugi staž, one su se faktički ponašale tamo u neku ruku kao drugi vaspitači i šefovi. Sada, da budem malo jasniji, ti domovi kao što je Zvečanska, nekada znaju da daju veoma uspešne ljude. Sve zavisi od osobe kako prihvati način života i ako ima neki cilj da završi recimo neku određenu školu pa i fakultet, može sve to da uradi živeći u tom domu i koristeći znači sve one uslove koje im je država dala. Međutim, postoje tamo i neka druga deca koja činjenicu da žive na ovakvim mestima doživljavaju sve ovo na jedan drugi način i postaju malte ne destruktivna, nego postaju problematična deca. Bave se raznoraznim stvarima, na kraju krajeva neretko i kriminalom, a devojčice vrbovane od starijih cura koje su se recimo opredelile za loš način života postaju prostitutke. To nije pojava koja je retka po domovima u Srbiji, nažalost, i bez obzira što se vaspitača i policija trude da suzbiju tu pojavu, to se dešava. U Beogradu ima nekoliko takvih domova sa decu i ima znači fine dece, uspešne dece, ali ima i problematične dece. Neka se bave džeparenjem, neka prostitucijom, neka drugim vrstama kriminala, a neka deca kasnije dom zamene zatvorima i faktički čitav svoj život provedu po nekim kazamatima. Marina Zlatković je od rođenja živela u domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj. Ona je tamo odrastala sa drugom decom, delila je istu sudbinu sa njima i tamo je završavala i osnovnu školu, a kasnije i srednju školu. Ne završava se srednja škola tu u tom domu, nego one putuju, znači do određene srednje škole, tamo završavaju određenu srednju školu i ako ne upišu fakultet, odlaze sa napunjenih 18 godina. Obično se to dešava kada završe recimo neki zanat, recimo za pekarku. Dom preko Zavoda za zapošljavanje pronađe tim devojkama i posao i kada se one zaposle, one odlaze iz doma i uzimaju tamo negdje svoj stan, da li sa cimerkama, da li same, i organizuju se u životu. Mnoge devojke su tako našle posao, započele novi život, pronašle kasnije na poslu i svoje ljubavi i oformile svoje porodice. Sada, devojke koje upišu fakultet, konkretno u domu za nezbrinutu decu u Zvečanskoj, imaju pravo da ostanu do svoje 26. godine. Da li je Marina Zlatković upisala neki fakultet ili ne, ja to nisam siguran, ali ono što jesam siguran da je ona i posle 18. godine ostala u tom domu. Pretpostavljam da je imala neki uslov, najverovatnije škola. Sada, šta se dešava? Ona je u tom domu upoznala i kasnije svog nevenčanog supruga, Vladana Jovanovića, isto dečaka koji je odrastao u domu za nezbrinutu decu, koji je završio neku osnovnu školu, a kasnije Biro za zapošljavanje mu pronalazi posao u gradskoj čistoći. Vladan je od Marine mlađi 2 godine. Sada, oni su se u tom domu upoznali, zabavljali i kasnije, kako kaže Vladan, njemu je Marina bila prva devojka u svemu. Sada, kada je Vladan našao posao, odlazi iz doma,
U tom istom domu ostaje mu brat koji je mlađi od njega 5 godina. Ostaje najverovatnije da završava srednju školu ili neki zanat, kako bi i on kasnije pronašao neki posao i ostvario se kao čovek. Sada, šta se dešava? Marina je znači u domu, kod nje Vladan posle posla svraća, da li je sa njom i spavao nekad u tom domu, ja ne znam, ili je Marina odlazila kod njega u neki stan koji bi negde iznajmio Vladan, to su samo njih dvoje znali. Bitno je da je Marina u toj vezi zatrudnela sa Vladanom i rodila je dete. Oni dobijaju sina 2012. godine i odmah po rođenju to dete je ostalo u domu u Zvečanskoj. Pretpostavljam da je i Marina imala osjećaj kao da je taj dom maltene njena kuća i da to što će ostaviti sada dete da odrasta u domu u uslovima u kojima je i ona odrastala nije nikakav greh, nego uspeh u životu. Takav osjećaj je najverovatnije imao i Vladan. Marina nije ni znala svoje roditelje, da li su oni dolazili ponekad da je obiđu jednom u 3 meseca ili nisu, to je sada neka druga priča, niti sam ulazio u te detalje. Jer vidjet ćemo, tek kasnije se nešto pojavio njen otac koji je bio prisutan u nekom segmentu njenog života i to ćemo spomenuti u ovoj priči, ali dok dođemo do tada moram da objasnim šta se zapravo dešava u životu između Marine i Vladana. Oni po dobijanju deteta ne trude se ništa da ga čuvaju, ostavljaju ga u domu i odlaze u podstanare. Ljudi koji tu rade, oni su prihvatili da čuvaju ovo dete od svoje bivše štićenice, sve do nekog trenutka ili kada će ga dati u neku hraniteljsku porodicu ili dok to dete ne završi jednog dana neku školu i ne ode svojim putem iz tog doma. Da li je Marina imala nameru da jednog dana dođe po svoje dete i da ga uzme, kada se ostvari u profesionalnom smislu, to je samo ona znala. Međutim, ono što mi znamo, Marina se nije bavila nikakvim poslom u smislu da je radila kao konobarica, recimo, kao kuvarica u nekoj kafani ili da je radila u nekoj firmi ili možda u nekoj pekari. Znači, Marina nije nigde radila. Kako je kasnije njen nevenčani suprug Vladan izjavio pred sudom, on je rekao da se njegova nevenčana supruga Marina bavila najstarijim zanatom. Da li je to istina ili ne, to su znali samo njih dvoje. Možda još neko, ali nigde nije, znači, u evidenciji policije, u nekoj kartoteci Marina upisana kao prijateljica noći. Ali zato Vladan jeste bio upisan u dosijeu policije da je ovisnik o drogama. Bio je narkoman. Vladan radi u gradskoj čistoći, plaća kiriju, živi sa svojom nevenčanom suprugom Marinom u Resniku, tamo gdje su iznajmili jedan stan. Plata je tolika kolika je, ne može da stigne da podmiri sve obaveze koje ima. On bi sve to podmirio, imao bi on dovoljno novca da sa njima živi i njihovo dete, međutim, Vladan ima taj porok i on koristi narkotike. To je skupa zabava, a nekada, znači, se zapostavi i posao kojim se bavite i ne idete na posao. Onda se uzimaju bolovanja i svašta nešto i Vladan je zloupotrebljavao to što ga je Biro rada kao napušteno dete zaposlio u državnoj firmi. On je imao neko ubeđenje da ga nikada neće otpustiti iz gradske čistoće gde je radio. I na kraju krajeva, najverovatnije da bi se tako i desilo, ne bi ga nikada otpustili, tolerisali bi ga, jer nije svejedno nekom šefu koji radi u državnoj firmi da otpusti momka ili devojku koji se vode kao osobe koje su odrasle u domu za nezbrinutu decu. Znači, ta deca imaju neke privilegije u tim državnim firmama, u tim javnim komunalnim preduzećima posebno, i prema njima se postupa malte ne kao prema malo vode na dlanu. I ko zna sada
kako je Vladan uopšte i radio taj svoj posao. Možda je dolazio tamo i pod dejstvom narkotika, možda je koristio razne neke svoje kombinacije koje je pravio na poslu. Ja sam čak čuo da je imao neku kombinaciju tako što je imao i neku svoju grupu, ekipu, da li iz doma ili iz kraja gdje se nalazi dom, i oni su pretresali kontejnere. Jer neretko se u kontejnerima pronađu i neke stvari koje oni procene da mogu posle da ih prodaju na buvljaku i tome slično. Obično, znači, to ide u bescenje, te stvari i nisu vredne, ali svaka roba ima svog kupca i onda to oni prodaju. Mnogi ljudi, nešto što im ne treba u smislu starih kaputa, nekih starih jakni ili tome slično, ostavljaju pored kontejnera onako lepo zapakovano i onda bi ovi to pokupili, nosili na buvljak i prodaju. To nije radio Vladan, to je radila njegova ekipa. A posle od tog novca oni su od svojih dobavljača kupovali narkotike. Da bi povećao prihod za narkotike, Vladan je ubacio u posao i svoju suprugu, odnosno zahtevao je od nje da radi, ali ne u gradskoj čistoći. On je od svoje supruge zahtevao da se bavi prostitucijom. I to je zvanična izjava i policije, kada se desio posle slučaja o kome ćemo do kraja govoriti u ovoj emisiji. To su govorile i komšije, da se Marina žalila nekim svojim komšinicama kako Vladan od nje zahteva da se ona bavi prostitucijom, i tarifa je bila u to vreme 1000 dinara, to je tada bilo oko 10 eura. Ono što kažu komšije, neretko su se svađali i komšije su prijavljivale vlasniku stana da ovo dvoje mladih ljudi pravi problem jer se stalno svađaju i da oni ne mogu da žive normalno i na miru sa svojim porodicama jer su ovi stalno bučni. I šta se dalje dešava? Skretali su oni pažnju Marini, jer je lakše skrenuti pažnju ženskoj osobi nego muškarcu. Obično komšija kaže svojoj ženi, daj kaži komšinici da malo povedu računa, da se stišaju, jer ako to muškarac kaže muškarcu, pa ovaj to bezobrazno odgovori, može da dođe i do nekog ozbiljnijeg incidenta. I posle takvih razgovora Marina je objašnjavala svoj problem i opet je, znači, pričala, jao, molim vas, razumite me, živim sa čovekom koji je eto nepodnošljiv, prisiljava me da se bavim prostitucijom, a ja to ne želim, hoću da pošteno živim. I eto, pronašla sam svoga princa iz bajke, to je neki Mađar, navodno je tako govorila Marina, koji se zvao Ferenc Molnar iz Pavlove ulice. E sada, da li je on zaista postojao ili je bio samo u njenoj mašti, pa se ona tako pravdala tim svojim komšinicama, to je znala samo Marina. I šta se dešava? Dolazi i nova godina 2013. godine. Doček 1. januara prošao je tako što su Marina i Vladan otišli do nekih svojih prijateljica i prijatelja u domu gdje su nekada živeli. Pretpostavljam da je Marina i videla svoje dete tamo, sve je to bilo lepo, ali posle 2 nedelje dolazi i pravoslavna nova godina, odnosno, kako mi kažemo, srpska nova godina. I oni su 13. na 14. čekali tu novu godinu u svom stanu, bila je glasna muzika, slušali su narodnjake i svašta se nešto dešavalo, ali neke komšije kažu da su primetile i Marinu, a i Vladana dok su dolazili uveče u stan, da su bili onako nekako čudni, odnosno malo urađeni. Šta znači to malo urađeni? To znači da su koristili neke narkotike oboje. I kada su oni došli, oni su slušali glasnu muziku, svašta nešto se tamo dešavalo i moram nešto da vam kažem. Vladan je non stop bio ljubomoran na Marinu, jer je Marina bila markantna, visoka, lepa, bila je sa glavu i po višlja od Vladana, on je bio sitan, onako mršav i kada bi ona stala još na štikle, delovala je onako kao ribetina. I kada bi krenula onako svojim hodom, ovaj je delovao kao neko dete. Ispadalo bi kao da neka lepa mlada žena vodi nekog klinca sa sobom. I on bi stalno onako imao kompleks od svoje žene
generalno, imao je utisak da svi gledaju u njegovu ženu, Marinu. Sada, ako je neko ljubomoran na izgled svoje žene, kako je onda primorava, odnosno kako je tera da se bavi prostitucijom? Tu mi sad to nije baš malo nešto jasno, a Marina je još i pričala nekim svojim prijateljicama da je Vladan išao i korak dalje, da nije samo nju terao da se bavi prostitucijom, nego je odlazio tamo do doma, do Zvečanske, kako bi vrbovao neke devojčice koje je on poznavao iz doma i on je njima nudio kombinaciju pod znakom navoda da se iste bave najstarijim zanatom. Tako što će taj posao obavljati za 1 crvenu, odnosno za 10 eura u to vreme i 500 dinara bi dobijala ta devojčica, a 500 dinara bi kao makro uzimao Vladan. I on je govorio, naći ću vam ja sigurne mušterije tamo iz firme gde radim. Da li se to dešavalo ili ne, ja to ne znam, ali se to priča u zgradi gde su stanovali Marina i Vladan. Zašto je Vladanu bio potreban taj novac? Pa rekli smo, zbog narkotika. Jer njemu je bilo najbitnije da on skupi, znači, novac za dozu i kako bi progurao, recimo, do narednog dana. A kad svane sledeći dan, onda se organizuje sa tim svojim poslovnim saradnicima, odnosno saradnicama i sa Marinom. Marina, kako je pričala svojim komšinicama, ona je poštena i ona se ne bavi tim zanatom. I da su sve svađe bile zbog toga. Da li se ona bavila ili ne, ne znam. Znači, da ne ispadne da ja to pričam. Ali Vladan je kasnije pred sudom rekao da se njegova nevenčana supruga bavila tim poslom i pre nego što su počeli zajednički život. I da sada pređemo konkretno na stvar. Ta srpska nova godina, uz dobru, znači, narodnu muziku, uz malo više vina, oni su se malo ponapijali, malo nadrogirali i počeli su malo više da se svađaju. I tu mu sada Marina prvi put u lice kaže, odnosno priznaje, da je ona upoznala jednog Mađara, onog Molnara koga sam spomenuo, iz Pavlove ulice i da planira da se uda za njega i da živi svoju bajku. I tu je sada Vladan odlepio, on je sigurno to poverovao, izbila je i tuča, to se znači dešava u jutarnjim časovima, između 5 časova i 6 časa ujutru. I šta sada radi Vladan? On uzima iz kuhinje nož, zamahnuo je, udario je tim nožem Marinu u vrat i prerezao joj je grkljan. I kada je ona pala, šta sada radi ovaj čovek? Baram je tako posle priznao u policiji. On je Marinu odneo u krevet. A kada ju je odneo u krevet, on ju je iz samo njemu znanih razloga, valjda da i simulira neko ubistvo, ubao 4 puta u grudi. Iako je mrtva. Pa onda rukama hvata ovu ženu, iako joj je prerezao vrat, i lomi joj podjezičnu kost. Zašto je to radio? Ja nemam pojma. Kasnije, kako je izjavio, imao je nameru da prikaže njeno ubistvo kao da je neka mušterija bila kod nje i da ju je ubila. Čak nije ni bacio taj nož kojim je uradio ubistvo, nego ga je bacio u lavabo. Ostao je nož onako krvav. I šta radi sada on? On u 6 časova izlazi iz stana i odlazi kod svog brata koji ima 17 godina. I posle toga, ujutru, u 8 časova, već ljudi koji su spavali pre toga, već su ustali, piju prvu jutarnju kafu. Neki su videli Vladana kako dolazi do stana i videli su da je i njegov brat sa njim. Ušao je, znači, u svoj stan, a posle toga on zvoni na vrata kod svog prvog komšije. On otvara vrata i kaže: Vlado, šta je problem? Pošto ga je video onako nekako uplašenog, pa kaže: mojoj Marini nešto nije dobro, leži u krevetu i neće da se odazove. I on i komšija ulaze u stan, a do samih vrata stoji 17-godišnji Vladanov brat, koji je trebao da mu navodno bude alibi da je Vlada celo veče bio sa njim u domu, na dočeku srpske nove godine. I šta se sada dešava? Vlada ulazi u stan sa svojim komšijom i kaže komšija: odmah kada sam video da Marina leži nepomično u krevetu i da je oko nje
velika fleka od krvi, odmah sam se okrenuo ka Vladi i rekao sam: Vlado, zovi policiju i hitnu pomoć. I onda je Vlada prvo rekao: što policiju i hitnu pomoć, možda njoj nije kao ništa. Ma kaže, šta nije ništa, ona je krvava, neko ju je sigurno ubio. I Vlada onda zove policiju, policija dolazi posle 15 minuta, radi se uviđaj, uzimaju otiske, Vlada tu daje izjavu kako je zatekao svoju suprugu Marinu mrtvu u stanu. U početku je mislio da je onesvešćena, da se mnogo napila i da tu fleku koja je zapravo fleka od krvi, da je mislio da je ona povratila od silnog pića, jer je tu bila i boca crnog vina. I kaže, mislio sam da je povratila crno vino i da je to fleka od toga. Ali šta se dešava kasnije? Policiji je to odmah bilo sumnjivo, videli su da Vlada nešto laže, na kraju krajeva bio je i nadrogiran, pitali su ga: da li si ti siguran da nisi koristio za nešto ovaj nož? Kaže, nisam. Kaže, dobro, proverit ćemo da nema tvojih otisaka prstiju na istom. Kaže, pa jesam, ja sam taj nož našao u krevetu, pa sam ga onda odneo do lavaboa. I onda mu je policajac rekao: pa dobro, kada si našao taj nož u krevetu i odnosi ga do lavaboa, moralo je da ti bude jasno da je neko ubio tvoju ženu. Zašto si onda išao kod komšije da pričaš kako njoj nije dobro? I onda je Vlada video da se zeznuo i tu je odmah pred tužiocem koji je radio uviđaj rekao je: pa znate šta, ja sam ubio Marinu jer me je varala, priznala mi je da me vara i priznala mi je da hoće da me ostavi i da pobegne sa nekim Mađarom. Naravno, tužilaštvo je odmah Vladi odredilo prvo policijsko zadržavanje od 48 sati, a kasnije i istražni zatvor. Godinu dana posle toga počelo je suđenje. Na ovom suđenju Vlada je priznao od reči do reči šta je zapravo uradio i šta je bio glavni problem. Glavni problem je bio taj, kako je rekao, što Marina je odbijala da se bavi najstarijim zanatom, jer se navodno zaljubila, po njenom priznanju, u nekog Mađara i htela je da napusti Vladu i da otpočne novi život i svoju bajku sa tim čovekom. To nije mogao da podnese Vladan, jer on, kako kaže, ja sam sa Marinom imao ozbiljne namere, ne znam samo kakve, a kasnije da uzmemo iz doma i svoje dete, kako bi ga čuvali. Sud je njega sve saslušao, suđeno mu je godinu dana i Vladan Jovanović je osuđen na 15 godina zatvora. S obzirom da nije imao punu 21 godinu u trenutku izvršenja ovog krivičnog dela, to je maksimalna kazna koju je on mogao i da dobije u tom trenutku za ubistvo. Nalazi se u zatvoru u Sremskoj Mitrovici i kako pišu novine i kako kaže štampa, Vlada će izaći 2028. godine iz zatvora kada bude imao nepunih 37 godina života. Da li se on za ovo vreme pokajao za ono što je uradio, to zna samo on, i čime će se baviti kasnije kada bude izašao iz zatvora, da li će ponovo raditi u gradskoj čistoći ili u nekoj sličnoj firmi, ja to sada ne znam. Možda će se baviti opet pod vođenjem devojaka tamo negde na nekom mestu. Ne znam šta je sada smislio i koji je zanat ispekao u zatvoru, to nisam siguran, ali ono što sam siguran, to želim da vam dam kao savet. Drage dame, bez obzira čime se bavite i bez obzira čime se bavi vaš suprug, ako imate nameru da ga ostavite, nemojte ni u ludilu, ni u pijanstvu, ni u bilo čemu da mu kažete da planirate da odete od njega. To uradite kada on to najmanje očekuje. Bežite i nikad mu se više ne vratite. Ako zaista imate nekog Mađara, Španca ili bilo kog normalnog čoveka, Srbina, svejedno, Roma, idite što dalje od čoveka koji vas ugrožava. Ne osuđujem ovu ženu, ne zato što je žensko, ne osuđujem je jer nju život od rođenja nije štedio. Ona je bila žrtva od samog rođenja i ja mogu slobodno reći da je najverovatnije
uz veliku patnju odabrala priču da njeno dete, zapravo njena beba, ostane tamo u domu gde je i ona kao beba ostala i gde je odrastala i stasala, znači u devojku, i kasnije se ostvarila i kao majka na ovaj način. Ja mislim da je ona maštala da pronađe nekog čoveka koji će je stvarno voleti i koji će joj obezbediti uslove za život, možda da pronađe i neki posao i da ona uzme iz doma svoje dete i započne novi život, odnosno, kako je rekla, svoju bajku. Možda je ona, baveći se najstarijim zanatom, jer ju je na to prisiljavao njen muž, možda je ona na taj način upoznala tog Mađara koji se možda prvi put u životu ostvario kao muškarac. Možda se on zaljubio zaista u Marinu i možda ona nije ništa izmišljala. Možda joj je on stvarno rekao: Marina, ja hoću sa tobom da živim život. Želim da prihvatim i tebe i dete i nema veze da li si se bavila ovim ili onim, ja hoću da budeš moja žena. I kamo sreće da se i to desilo. Ali, nažalost, Marina je sahranjena na groblju Lešće. Ovaj mladić, kao što sam rekao, izaći će za par godina iz zatvora kada bude imao 37, ali priča o ovoj nesrećnoj mladoj ženi i o njenoj sudbini ne sme biti zaboravljena. Iz tog razloga ja sam obradio ovu emisiju sa nadom da će mnogima od vas biti pouka njena sudbina. Pre svega, i ako živite u nekom domu, drage devojke, trudite se da pronađete neki dobar posao koji vam obezbeđuje država i školovanje i da pronađete nekog normalnog čoveka za koga ćete se udati. I nije najstrašnije na svetu odrastati u domu. Mnoge devojke su imale vaš život, na kraju krajeva i posle Drugog svetskog rata domovi za nezbrinutu decu su bili puni. Iz tih domova su izašle plejade i plejade dobrih majki, dobrih stručnjaka, časnih i poštenih žena, medicinskih sestara, učiteljica, i postale su neke od njih i poznate književnice, poznate glumice. Zato, drage devojke, nemojte da gubite nadu i u tim domovima sanjajte svoje snove i maštajte o svom princu na belom konju, koji nije tamo neki nepostojeći princ koji će doći u zlatnoj kočiji, nego koji će biti u izgledu jednog normalnog čoveka koji će se baviti normalnim poslom. I zato nikada nemojte imati posla sa ljudima koji su odlučili da se bave destruktivnim zanimanjima. Pogotovo ne ako koriste narkotike. Sa njima nemojte ulaziti u nikakvu vezu, jer to vodi i u prostituciju, i u kriminal, i u svašta nešto. Sa nadom da ćete shvatiti sve ovo što sam rekao, ja vam želim svako dobro, pozdravljam vas i volim vas do sledeće čudne priče. Svako dobro!